Isto skine. Evo ga sam me snima ovako. Kako sam srećan i vesel što sam pojao paštetu. Kako ti nije dobro piješ ovaj Pepsi? Nije normalno. Uzda na forumu neki Italijani nešto drži, ne daj bio, nije bio, kažem dođi kod Dragana na častove, Dragan pokaže kako se snimaju devojče, domaćice, prijateljice. Ajno, snimala jedna italijanska usput sa motora i izbake. Sam malo ga ne pregađi. Priznajem samo Draganove snimke. Ona kamera. Samo Draganove snimke, priznajem. Sve ostalo. A neka je malo veziva, pa ne je dobra. Ja blendam u nju, a ovaj ispred snima ispade kamera. I sad da li su oni prešli preko, da li ono je skupo pitanje? Možda je kod mene. Prošle godine kad smo bili, Joca bio živ, ali je čopao i ono, nije mogao ni da ide. A Vrana smislio plan da prođemo ovuda i da se spustimo ovdje, da ne platimo kartu. A Joca kaže, džabe, ne vredi kad ja moram da platim. I onda šta ćemo? Platimo se. Nismo mogli da ga ostavimo. I da to pretprošle godine. Sad i ja razmišljam, jer on je već poslije Šapca počeo ono da leži i nije nigde ni išao više. Tako ja, to je tako pretprošle. Pre neki dan sam sahranio školsko. A bio s njim u nedelju i ponedjeljak sedeli i pili sok od njega i to, on u sredu. To 13 razred. Ja u 17 imao živi, koliko ja znam. Koliko je on bio razred? 30? Pa 30, nemoj me više snimati. Uzat sam se postideo. Aj žive. Prošli put slikao s pijevom, sad sam propao. Propao je, mala Mile, piješ Pepsi kolu. Propao si. Ali skroz. Pa propao sam. Ne mogu da te prepoznam. Preko Neše sam sredio sad, posle 3 mjeseca da mi onaj majmun primi na urologiju.